ono što se dešava na očigled svih građana Srbije, i to već nekoliko sati od jutros, jeste da smo mi, narodni poslanici, ovde sada taoci krize vlade, krize vlasti, porodične svađe unutar koalicije Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije, pljušte ostavke socijalista od jutros u Narodnoj skupštini, pola poslaničkog kluba Srpske napredne stranke ne sedi ovde, što je manji problem, ali ne sedi ni ministarka pravde, već gotovo sad vremena. Bez namere da uvredim ministarku Tanju Miščević, ali kada raspravljamo o zakonima pravosudnim koji su fundament pravne države i vladavine prava, da ministarka pravde se pokupi zbog ove krize vlade i ode iz Narodne skupštine, zaista skandalozno. Ja vas molim da odredite pauzu i da sačekamo da se vrati ministarka Popović i da nastavimo raspravu kuda ona treba da ide, i ne pravite od nas zaista taoce svađe između Srpske napredne stranke i socijalista. Ako postoji kriza vlade i kriza većine, vidimo da postoji, dajte pauzu, nemojte se igrati sa državom.